Danas u Horslandu legendarni trkački konj River stiže u Horsland, ali Chili je toliko razočaran izgledom starog konja da umalo propušta mudrost koju River može da ponudi. Ne znaš ti sve! Konj po imenu River. Izvini, Tini. Pazi, svinjo, prođi. Šta se ovdje događa? Pripremaju mesto. Poznati posetilac nam dolazi sutra. Poznat, kažeš? Njega moram da vidim. A sigurna sam da bi naš poznati posetilac volio da vidi mene. Ja ne bih izlazila. Tamo je nekako opasno. Molim te, ja sam mačka, ja se opasnosti smejem. Ja sam video. Mogla sam da bude mačka pica. Rekla sam ti. Ti nije htela da te upozori. Kad ti neko daje dobar savet, treba da ga poslušaš. Čim očistimo zadnji boks pored Kalipsinog, bit ćemo spremni za naše gosta. Želimo da bude lepo i udobno kako bi se River oporavio posle operacije. Je li ona rekla River? River? Ona je River. River dolazi u Horsland. Ko je River? Samo jedan od najsjajnijih konja koji su ikad živjeli. 4 puta je osvojio dugi steeple chase. I nacionalno i međunarodno takmičenje u skokovima. To je dosta dobro. Dosta dobro. River je živa legenda. Mogao je da trči ceo dana da se ne umori. A kada bi preskakao ogradu, bio je kao galeb koji lebi na nebu. A u trkačkom krugu nije bilo gracioznije konja od njega. River nikad nije srušio prečku. Ni jednu u svom životu. Pobedio je na svakom takmičenju u kom je učestvovao. Nikad nije postojao konj koji bi mogao da se poredi sa Riverom. Biće nam čast da konj kao River provede nekoliko dana sa nama u štali. Možemo mnogo da naučimo od njega. O, pogledaj samo ovo mesto. Moramo da izgledamo vrhunski da bismo dočekali šampiona. Najzad smo završili. Chili? Samo što smo završili sa čišćenjem, a ti već praviš nered. Mislim da pokušava da nam kaže nešto. Mislim da i oni žele da izgledaju vrhunski za Rivera. Da, važi. Kao da umeš da im čitaš misli. Možda je Sara u pravu. Ne bi škodilo da ih malo sredimo. Nije bilo lako, ali je sigurno vredelo. Ne mislim da su konji ili štala ikada izgledali bolje. O, Chili, šta je sad? Mislim da pokušava da nam kaže da i mi treba da se očistimo. Imam pripremljen kratak govor za dobrodošlicu, tako da ćutite i pustite mene da pričam. Što? Bože! Što? Siroti stari momak. Ali svidjet će mu se ovde. Treba će mu vreme da se oporavi.
Moje baki su posle operacije trebali meseci da se oporavi. Lepo ćemo se brinuti o tebi, River. Odmah se vraćamo, River. Wow, te trke mora da su bile davno. Ali to ne može biti River. Šampion River. River, da, taj sam. Zdravo, River, ja sam Scarlett. Drago mi je dušo. Zdravo, ja sam Chili i u ime konja sa Horslanda... Dakle, želim da kažem da nam je čast... Lepo od vas, ali ako vam ne smeta, imao sam dug put i treba mi odmor. Ima mnogo vremena za priču. Dobro, kasnije. Izvoli, dečko. Dođi, River. Hajde da ti damo vode. Verujem da se promenio od kako je bio mlad. Kao što je Pepper rekla, bilo je to davno kada je River osvajao te trke. Da, davno. Nisam se takmičio preko 15 godina. U penziji sam. Vratio sam se na pašnjak, ali se sećam tih dana kao da je bilo juče. Pričaj nam o prvom osvajanju dugog stipličeza. Sigurno si bio najbrži konj ikada. Bio sam brz, ali u trci, posebno u stipličezu, nije sve u brzini. Odmeravanje je bitno koliko i brzina. Ako počneš prebrzo i ništa ti ne ostaje za finiš. To je teška lekcija kad si mlad i osjećaš svoje potrebe, ali je važna. Ovdje je pomešan zob, ukusno. Najbolji zob sam probao u Kentakiju. Trenirao sam tamo za trku. Priče nam o trci. Zovu je Kentucky država plave trave, ali ne znam zašto nije plava. Zelena je kao i sve ostale trave. Dobro, jedna od najboljih na kojima sam pasao. I Florida ima dobru travu, ali je peskovito. Zemlja, mislim, ne trava. Velikog li heroja, jedino o čemu brine je trava. Kalifornija je dobra, ali moraš mnogo da polivaš travu. Čujte, jesam li na priča o vremenu, podsjeća me na štalu gdje su žitarice bile tako dobre. Ajde, Zoe! Pepper, možeš ti to? Šteta, Pepper. Bićeš bolja drugi put. Jedva da sam dodirnula prečku. Mora da je bio povetarac, mora da je on oduvao prečku. Mislim da treba da se smiriš i skratiš svoj korak preko ograde. Nije mnogo bitna brzina koju ulažeš u skok, već dobijanje boda svojim prizemljavanjem. Vi mladi ste često nestrpljivi. To je bila samo vežba. Navikni se da preskačeš ograde tokom vežbe i preskakat ćeš ih i na takmičenju. Ja samo kažem da je najbrža trka čista trka. Idemo, Chili. Hajde da im pokažemo kako se to radi. Dobro, pazi na korak i osvoji bodove na prizemljivanju. Idemo, Chili. Sjajan posao, Chloe, Chili, bravo! Uspeo si, sjajna trka, Chili. Tako sam ponosna na tebe, Chili. Šta misliš o ovome? Nije loše za mlade. River! Izvini, zadremao sam. Konjski san, znaš. Kako je prošla trka? Dobro. Šteta što nisi video. Taj konj je suviše kritičan. Biće mi drago kad ode.
A, otpišimo na slabost Peperu. Upravo je imao operaciju. I pričate duge, dosadne priče. Ali, on nije dosadan. Nemoj mi reći da ti voliš da slušaš to staro premotavanje. Ja to sve znam. Pa, mislim, ovaj... On misli da konji danas ništa ne mogu. A ne kao konji kad je on bio mlad. Šš, dolazi. Pa, ja neću da stojim i slušam te dosadne tričarije. Ovo je svakako dobro. Ne tako kao Kentucky plava trava. Koja zapravo nije plava. Izgleda da sam vam tu ispričao. Da, jesi. Hajde, da pasemo van ograde. Ideš li, Čili? Odluči sam. Kuda će oni to? Ne znam. Bolje im reci da ne idu daleko. Približava se oluja. Oluja? Ali nema ni oblačka. U mojim godinama osjećaš oluju i u kostima. Posebno kada će biti velika. Reci, jesam li ti pričao o vremenu? Ne, ali u redu je. Moram da idem. Čili, čekaj, dečko, kuda ćeš? Ponekad ne znam šta je to sa ovim mladima. Izgleda da je Čili pobegao zbog mene. Ne mogu da ga ostavim samog. Ne u oluji koja se bliži. Imam predosećaj. Ne želim da iko izlazi. A sada nađem tog mladića. Čitavog života sam slušao o Riveru. Hteo sam da budem kao... Ali on nije ni nalik na ono što sam ja mislio. Peper je u pravu. On je... dosadan. Čili, gde si, mladiću? Kanjon, dobro mesto da se sakrijem. River me nikada neće naći. Zašto si pobegao? Rekao sam ti da se bliži oluja. Nema nikakve oluje. Ti ne znaš sve. Nikada nisam rekao da znam sve. Žao mi je ako je tako izgledalo. Izgleda da treba da radim na razumevanju mladih konja. Ti si jednostavno tako... drugačiji od onog što sam očekivao. Šampion, misliš? Nešto slično. To je bilo davno, Čili. Konji se menjaju. Zvuči kao da bi i vi mladi trebalo da radite na razumevanju starih konja. Hajdemo, da se vratimo pre nego što oluja naiđe. Koja oluja? Ova. O, da. Ova oluja. Za mnom. Blokirano je. U zamci smo. Morat ćemo da preskučimo ako možemo. Sa ovom nogom nikada ne bih uspeo, ali ti možeš. Nikad nisam preskočio nešto tako veliko. Moraš. To je jedini način da dovedeš pomoć i upamti. Znam. Da skratim korak i pokupim bodove za prizemljivanje. Vidim da si me slušao. Mogu ja to. Skratit ću korak i pokupit ću bodove za prizemljivanje. Ide! Idem po pomoć! Podseća me na mene kada sam bio mlad. Kiša! Moram da požurim. Odmeravanje je jednako važno kao i brzina. Ako počneš prebrzo, ništa ti neće ostati za finiš. River je u pravu. Moram da sačuvam snagu da ih predvodim.
Hajde da uvedemo konja u štalu. Čekaj, gde je Čili? Nema ga. Oni su još na oluji. I River. Ali gde? Nema ih na paši. Moramo da ih nađemo. To je Čili. Ali gde je River? Možda pokušava da nam kaže gde je. Hajde da osedlamo konja i nađemo ga. Nije suvo kao u štali, ali u redu. Samo se nadam da se Čili seća mojih reči. Hajde, bolje da požurimo. Ne, prebrzo, Pepe. River kaže da treba da ograniči sebe, inače ćemo biti suviše umorni da uradimo bilo šta kad stignemo. Da, valjda je u pravu. Nadam se da će brzo stići pre nego što dobijem upalu pluća. Iza ovog drveta. Morat ćemo da ga sklonimo sa puta. Nadam se da konje nisu suviše umorni da ga pomere. Zaveži drugi kraj za svoje sedlo. A sada da svi vučemo. Dobro, vuci! Evo ga, hajde! Možeš ti to! Možemo mi to! River, kako nam je drago da si spase! Ne mogu da verujem da sam se onako zaglavio. Ne bi se zaglavio da ja nisam pobegao. Ponašao sam se kao razmaženo ždrebe. Treba da upamtim da moje priče nisu tako zanimljive mladim konjima. Interesantne su, ako odvojimo vreme da ih slušamo. Čili je u pravu. Ima mnogo toga što možemo da naučimo od tebe. Ništa lepše od tople štale i velike vreće žitarica. Podseća me na štalu gde su žitarice bile tako dobre. Ali vi mladi ne želite to da slušate. Pričaj nam o vremenu kada si osvojio dugi stipelčez. Ne želite da čujete o tome, zar ne? Da, želimo. Ako ti ne smeta da nam pričaš. Pa, ovako... Stajao sam na startu pored Fleetmastera kestenjastog pastuva. On je bio favorit, pobedio je prethodne godine. Bio je to moj prvi veliki ispit. Nema potrebe da vam kažem da sam bio nervozan. Ali to je nestalo čim se zastavica spustila i trka počela. Nikada niste čuli takvu grmljavinu kopita. Izgledalo je kao da puštamo munje iz potkovica. Fleetmaster i ja smo izbili na čelo. Ja sam bio mlad i snažan, ali sam znao da to nije dovoljno za pobedu. Morao sam da se trkam pametno. Morao sam da odmeravam. Povukao sam se da bih sačuvao snagu čekajući priliku za bitan korak. Na posljednjoj prepreci sam vidio da je Fleetmaster umoran i tu sam dao sve od sebe. Na kratko smo bili blizu, vrat pored vrata i onda... Prestigao sam ga. Prešao sam finiš crtu i učinio sam to. Osvojio sam svoju prvu veliku trku. Ima mnogo toga što možemo da naučimo jedni od drugih. Ako se dovoljno potrudimo da slušamo.
Za Minimax kanal obradio studio Clarion po narudžbi i agenture.